Dame i gospodo, dobrodošli u novo izdanje emisije Poslovni intermec. I ovu, kao i sve prethodne, realizujemo u saradnji sa našim stalnim partnerom na ovom projektu Poslovnog intermeca. To je Update Your Business ili ti Jasminka Grunčić, kako više volite. Njeno preduzeće se bavi poslovnim treninzima i edukacijama. Ona je sama poslovni trener, coach, mentor, kako god. Uglavnom, dobra vila koja pomaže da biznis bude uspešniji. Dobrodošla. Hvala, lijepo, bolje te našla. Evo nas u četvrtoj emisiji tog serijala koji smo nazvali Kritični period i momenti u poslovanju, pa smo pričali o smeni rukovodstva, odnosno šefova nekih, jeli, kao momentu kada znaju da budu prilično turbulentni periodi. Pričali smo o lošim rezultatima, o loše uspelim kampanjama, pričali smo o ozbiljnom problemu ravnodušnosti koji je onako neprepoznativ najčešće i teško ga prosto ljudi onako iniciraju i nisu svesni da to postoji. Mnogi čak teže ka tome da to sve bude ok, da to teče samo od sebe, da ja ne moram ni da dolazim tamo i tako dalje. A sada u toj emisiji smo na kraju rekli da je recimo jedan od alata kako da prevazilazimo tu situaciju upravo uvođenje pravilnika. E, ajte da pričamo o uvođenju pravilnika. Baš me zanima. Kako nametnuti nekom pravilnik da mora da bude to? Kad nekoga stavite u okvir, a to nije u skladu sa njegovim vrednostima ili pravilima, onda uvek će izazvati otpor. I mi danas nećemo pričati, jer puno puta smo već pričali, bar ja sam pristalica uvođenja pravilnika. Pričali smo već o sadržaju, kako se to radi i zašto je to dobro kao alat upravljanja. A danas ću pričati o tome šta se dešava kad vi uvedete pravilnik, odnosno neke procedure, da bi olakšali ili standardizovali neki proces vaše u preduzeću. I da to ne bude problem, odnosno prepoznato kao moment, kritični period, što bi se reklo, jeli, u poslovanju. Uvek će biti otpora, znači to je iluzija da kažemo da neko će se radovati tome. Možda prividno da i možda jedno dvoje ljudi koji su zaista dali. Priroda je čoveka da ne voli granice. Voli komfor poznatog, uhodanog, a ne da ima, da mu sad i uvodite, no... A pri tome, samo da se nadovežem na ovo da ne volimo to da radimo, a pri tome imamo očekivanje da nam neko kaže šta treba da radimo. Tako da je to malo paradoksalno, jer ne volimo pravila, ali volimo da kažemo šta treba da se radi. E sad, pošto znamo to, a mi smo rukovodioci i vlasnici preduzeća, treba da kažem da mi se opet susrećemo sa navikama i da treba da budemo svesni toga. Da je kao što smo pričali u prvoj, drugoj, trećoj emisiji ovog ciklusa i sada ćemo pričati o navikama, zato što su ljudi navikli na prethodno da rade na jedan način, a mi sada stavljamo jedan drugi okvir da rade na možda izmenjeni, ne mora biti potpuno drugačiji, ali samo možda jedan korak da se izbaci ili još jedan korak da se doda. To je već promjena i nekome je to tragedija. Možda neće ni više trebati da radi, ali treba da misli. Znači, to je već problem. Na taj način, da se ne dovežem na prethodnu emisiju, mi u stvari razbijamo monotoniju i neka gledalci pogledaju ravnodušnost šta može da doprinese. Mi se jednim, recimo, ovakvim pravilnikom da samo promenimo jedan korak, mi smo razbili već tu vrstu ravnodušnosti, odnosno ustaljenog nekog stanja u jednom kolektivu. E sada, normalno je da kako se preduzeće razvija, da se moraju naprediti i procesi. Znači, ne možemo identičan način da radimo kao što smo radili pre 5 godina, jer onda nismo se razvili. Ali pošto mi jesmo prošli kroz to šta 5 godina, tržište se promenilo, ljudi su se promenili. Znači, važno je da unapredimo i procese i da imamo svoje standarde poslovanja. Zato imamo dve važne stvari. Prvo, da zaposleni prihvate da promjena poslovanja, promjena tržišta, promjena što se dešava na globalnom nivou, dovodi do toga da mi moramo da menjamo i naš proces rada. I same sebe. I sami sebe, da. Inače, doći će do drugog rezultata, da, ono što ne želimo. Znači, važno je da oni znaju i da su svesni toga da svaka promjena na tržištu će uticati na promjenu u našem poslovanju. I da mi na tržište donekle možemo da utičemo, znači to je nekam da kažem interaktivno, ali globalno tržište ipak diktira svoj neki tempo. Mnogo jače.
To je jedna stvar. Druga stvar jeste da mi kao preduzetnici prihvatimo da svaka promjena prolazi kroz 4 faze. I to je ono što si najavila, mislim, u prvoj, da. Znači, svaka prolazi kroz 4 faze, samo je pitanje na kojoj fazi će se više zadržati. Ali uvek je identično i to možete najbolje testirati kad vi želite nešto da promenite kod sebe. Zašto je ljudima teško, recimo, da sami se upuste u skidanje kilograma, da sami krenu da vežbaju, većina da kažem, nisu svi takvi, ali većina jeste, da sami možda promene neke druge navike uopšte u životu, da recimo drugačije ustajete, da niste onako kako ste ranije navikli. Zato što i vi menjate naviku, imate drugačiju rezultat. I sad testirajte sebe. Znači, prva faza jeste otpor. Možda ima oduševljenje, wow, što je ovo super, ali ubrzo će doći do otpora, ignorisanje. Čak imamo jednu predfazu, ignorisanje, kao da ništa ne postoji. Znači, to je otpor. Druga faza jeste da kreću komentari, pa smicalice, pa onda... Traženje dlake u jaju, što da bi se rekao. I onda kreće komentarisanje, da, i onda šta nije dobro, pa baš će tebi ovo uspeti, pa i tako dalje, i tako dalje. Treća faza, pošto se ništa ne menja, nego dalje se sprovodi promjena, dolazi do ljutnje. Šta nam je ovo trebalo? Šta će ovo izazvati? Šef nije normalan, je li on svestan šta će se ovdje dešavati? Ili ako smo u sopstvenom nekom, što mi je ovo trebalo, zašto je ovo trebalo, sam sebe mučim i tako dalje. Znači, dolazi do ljutnje i ako istrajete ovih tri, polako ćete samo, na to ćete primijetiti kao sve se stišalo i sve je ušlo u neku, da kažem, tu rutinu koju smo mi želili da izazovemo. Znači, krećemo od otpora pa do komentarisanja, aktivnog, da kažem, komentarisanja i aktivnog otpora, ne samo ignoracije. Pa onda idemo do toga da to dajemo i na glas i ljutnja i na kraju prihvatanje. Kaže, pa to je sasvim normalno, što je dobro, zamislite da i radimo kao što smo radili pre. I obično ljudi tada kada pogledaju unazad, vide da oni su stvarno unapredili svoj posao ili su unapredili taj neki proces ili deo svog života, ali tada kad su to krenuli, to je bilo jako teško. I to su stvari navike. I ako smo mi preduzetnici svjesni toga da mi ako nešto uvedemo, samo treba da pratimo u kojoj smo fazi, da znamo da će on doći kraj, i da u tome treba da istrajemo i da je to u stvari čista psihologija promjena, da tu nema nikakve specijalne nauke, nego jednostavno tako čovjek funkcioniše. Samo kažem, pitanje koliko ćemo brzo prevazići, znači, ovaj proces i da možda neki će biti samo jako kratak period. I ako se možda sećaju gledaoci, ako ne, ja ih pozivam da pogledaju one emisije koje smo radili posle korone ili za vreme epidemije ili pandemije, kada smo rekli da korona nas je toliko brzo ubacila u nove promjene da nismo imali vremena da razmišljamo o ovome. Da smo svesni postali. Da je to prošlo, znači i ove faze smo i onda prošli, samo u roku od par dana. Da. Znači da nismo imali taj neki period prilagođavanja. A šta možemo mi da uradimo da svesno pratimo te promjene, kako da ove faze, dakle kako da najlakše to prepoznamo? Sve ovo, pošto je ovo na neki način se zove i krizna komunikacija, i sad opet naglašam za one koje nisu možda pratili prethodne emisije, da krizna ili kriza u poslovanju ne znači da je neko pred bankrotom, nego jednostavno da prolazi nivoje poslovanja i da sada diže na viši nivo, odnosno dolazi do različitih promjena. I zato se zove krizom. I sad, tu je jako važna komunikacija u krizi, na koje je veliki naglasak, jer mi u tom momentu kada mi ovo sprovodimo ne smemo da ćutimo, ne smemo da se potpuno zatvorimo, već treba da budemo i transparentni i da neprestano pričamo sa ljudima. To je jedini alat, ne da se opravdavamo i da se objašnjavamo, ali treba da budemo stalno prisutni u komunikaciji, da ljudima pomognemo da što lakše prebrode, znači, ovaj period, i da nas vide kao stabilne ljude koji će biti uz njih u ovoj promjeni. Možemo li ovu promjenu da nazovemo i prodajom? Mi sad prodajemo promjenu, odnosno uvođenje prodaje našim zaposlenima. Tako je, to je interna prodaja. Znači da mi treba da prodamo
da, i pod navodnim znacima, treba da prodamo budući period da će njima biti bolje sa tom promenom, a mi znamo šta mi sve uradimo za naše kupce kada želimo nešto da prodamo. Da ih razumemo, da znamo koje su im reakcije, da znamo da nekada su neke kritike samo prigovori zbog nepoznatosti. Znači, ljudi najčešće reaguju zbog ovoga, otpor, kritika i ljutnja, zato što im je nepoznato šta će doći, šta će im to doneti dobro. Da ističemo prednosti promjena, šta donose njima. Šta će njima biti bolje. Znači, to je bukvalno, to je ta komunikacija da mi u tom momentu prodajemo jedan budući dobar period koji očekujemo sa tom promjenom, a i onda se povezujemo i sa internim marketingom. Interni marketing, interna prodaja, onda nam je važno da se fokusiramo na naše zaposlene, jer čim oni prihvate i ustale te nove navike sa novim pravilnicima, recimo, i nekim procesima, mi ćemo osjetiti u stvari njihov... Kada oni osete koliko je to njima dobro, oni će sami doprineti tome da naša kompanija ili naš biznis prosperira. Dakle, nama je cilj da sve ovo prođe, uvođenje promjena, naravno krajnji cilj je da postignemo neki bolji rezultat, ali nam je međufaza cilj da ovo prođe na što manje, ajde tako kažem, turbulentan način, sa što manje ovih, nazovimo to nekim malim krizicama i jeste, tako dalje. To su sve male krizice dok ljudi se naviknu na jedan novi način rada. I prihvate to, usvoje i daju svoj doprinos, jer opet ništa neće moći da bude uspješno ako to ljudi ne prihvate, ne vide. One su sebe u dovoljno potrebnoj meri, jer prosto možemo da namećemo šta god, kako god. Zato ne smemo da dozvolimo da takve promjene uradimo od danas do sutra. Pandemija je bila nešto drugo, to je globalno su nas bacili u nešto drugo. To je nešto što smo morali da prihvatimo samo od sebe, jer se nije ticalo. Ali ako mi nešto vidimo da nešto nije u redu i želimo da unapredimo, to ne smemo danas do sutra da uradimo, već da pripremimo i da budemo svesni da u tom periodu dok se budemo fokusirali na to, treba da budemo skoncentrisani na naše ljude, da oni što lakše prihvate te promjene i da prihvatimo da je to normalna reakcija, da to nije zbog toga što oni neće i da su loši radnici, već je to prirodna ljudska reakcija. Pričaš o tom otporu koji je, dakle, neminovan. Evo, ja imam 50 godina, pri kraju sam neke svoje poslovne karijere i znam kada sam god najavljivao ili hteo da uvedem bilo šta, da promenim, uvek je bilo ono, ja, pa nema to, to je nemoguće, pa to nema šanse, pa šta će nam to, pa to, znači uvek, taj neki otpor nesvesni, bili svesni, otko znam, ali on uvek postoji. Ja verujem da puno puta i nesvesno, jer ljudi su se već navikli, ja opet sam moram da nešto drugačije da radim, a pri tome on ne razmišlja o tome, tome treba rukovodioc da razmišlja, da je to samo zbog tog da se ne napravi ta rutina o kojoj smo pričali prošli put, a koja će biti pogubno za razvoj jednog biznisa. E dobro, stigli smo mi do kraja i ovog izdanja emisije Poslovni intermeco, a stigli smo i do kraja ovog mini ciklusa o tim nekim, ajde tako kažem, kriznim, kritičnim ili kako god da ih nazovemo, periodima ili momentima u poslovanju, pa da završimo polako i jedno i drugo. I za današnju emisiju, iako hoćemo da zaokružimo svih četiri koje smo do sada ispričali i iskomentarisali, jeste da svugde je jako važna naša komunikacija. Znači, komunikacija je naša odgovornost, šta ćemo reći, i da reakcija na našu komunikaciju jeste da li su ljudi to shvatili onako kako treba, onako kako smo mi želeli. Ako nisu, onda je moja odgovornost da promenim tu komunikaciju. I ako znam da svaki kritični period traži od mene pažnju i znam šta želim da postignem i vraćamo se na cilj, znači da znamo šta je cilj, onda naša komunikacija treba da u tom pravcu ide da mi postignemo taj cilj. I opet dolazim do toga i s tim ću završiti da komunikacija je naša odgovornost, a ne onoga koje je možda drugačije shvatio. Dame i gospodo, nadam se da ste vi shvatili šta je naš partner, domaćin, gost, kako god hoćete. Jasmika Grunčić, poslovni trener, edukator, htela da vam poruči kroz ovaj mini ciklus i kroz ovu emisiju Poslovnog intermeca. Ja se zahvaljujem Jasminki. Hvala.
A vama preporučujem da zapamtite Update Your Business iz Subotice, preduzeće koje se bavi poslovnim trenizima i edukacijama, ili prosto Jasmika Grunčić, kako god, naćete vi i ove emisije, njene kontakte. Za pomoć u vašem poslovanju, kako da ga unapredite, mi je toplo preporučujemo, a vama zahvaljujemo što ste i ovog puta izdvojili 15 minuta za nas, za emisiju Poslovno intermeco, i zakazujemo vam novi susret za 7 dana u isto vreme na isto mesto. Do gledanja.